Pozdrav ljudi, moje ime je Jovan, danas ste na kanalu Jovan Nikola. Danas ćemo igrati Minecraft. Minecraft nismo igrali neko vreme i hajmo da krenemo opet. Tako da ovo je novo preživljavanje sa starim, moj brat ga je obrisao, ne Nikola nego Bane. I sada ćemo da krenemo novo preživljavanje, da bi se očili. Vidite selo. Malo da uzmemo hrane, treba će nam. Ovo će biti sasvim novo preživljavanje. 1.16.3 verzija i Optifine. Tako da, to je to. Ovo će biti sasvim novo preživljavanje. Hajmo da i tamo ni pećina neka malo. Hajmo da vidimo šta imamo u ovom selu, baš je veliko. Ranije Minecraft selo su se razlikovali. Pišite mi u komentarima da li vam sviđalo ono staro selo kako su izgledalo, ono mala, ili ova nova velika. Ovo ćemo da uzmemo da napravimo još hrane, vidite. Pa, tako. Da taman krevet imamo jedan. Ili, a mačke su, villager. Nego što prodaju. Au, brat, trulo meso za ovo. Možda se ja naselim u ovom villageu, možda mi negdje bude ovdje kuća. Recite mi u komentarima što mislite o tome. Da mi kuća bude ovdje negdje u selu. Imam i zaštitu Iron Golema. Kao što vidite. To je. To nam je zaštita, delimično. Naprimjer, da uzmemo neku od ovih kuća, da nam bude kuća. Stvar. I onda lootujemo ovaj village. Ova kuća izgleda lepo. Ovo ćemo uzmemo posle. Kad napravimo ove stvari prosječne. Ovo selo je veliko, ogromno selo. Ima i dobre stvari. Knjiga. Dnevnik. Naravno, ja neću da pišem ocenu. Vidite. A ova kuća se... Ovo je drugačija kuća. Opa Đurđo. Ova kuća, verovatno. Ova kuća. Ovo ćemo uzmemo posle. Ali ipak ćemo ostati u selu. Ovo je bogato selo neko. Vidite. Imaju puno dobre stvari. Ovdje se je bilo. Malo ćemo da lootamo po selu. Zvonice, da, ovo je kao crkvica neka. Tako me podsjeća. Ima i ovo ovdje. Dobro. Ovo selo je bogato. Ovo tu je neka kao crkva. Nešto me tako podsjeća. Neku crkvu, bolnicu. Ovo je neki napitak napravio sad. Bože. Evo ga i farmer. A ovdje imamo ovo. A šta ovdje imamo? Nemamo ništa, samo imamo. Stvorili smo se na najboljoj mogućoj lokaciji. Tako da hajmo sad da krenemo sa stvarima. Prvo što treba da uradimo je da nađemo malo drveća. Evo tamo drvo. Nisam mora da preskačem. Ja sam genij, ljudi. Genij. Napravit ćemo kuću u selu. Ipak ćemo praviti kuću. Tako mi je lepše. Samo. Tako. Sve ovako. U stvari je lakše mi da uzmem neku kuću u selu. Da se ne mučim ja, onu kuću još nismo vidjeli. Hajmo da imamo šta ima tamo. Neko od ovih kuća ćemo da uzmemo ovdje na početku. U stvari ovako ćemo. Mi ćemo živjeti, ovo će da bude naša kuća. Ovo ovdje. Ovo vrata ću da srušim. Ajde brže malo. Više mi se sviđa kad ima jedan vrat. Je, tako. Moj često sad. Da koristim ovaj skin, promenio sam. Napravit ćemo podrume, renovirat ćemo ovu kuću. Biće lepša nego kao što je sad. Idemo da im pokrademo ove stvari.
Ostavit ćemo malo, ovo ćemo ostaviti kući. Tu mislim. Ovo mi treba. I hajmo da uzimamo stvari od seljaka. Ne ponesti nam hrane. Tako. Ovdje nema ništa. A ćemo sve da im uzmemo. A ispod sela pećina. Ovi seljaci su baš na glupom mjestu napravili selo. Svaki noć im izlazi iz pećine mobovi. Ne znam što su to radi. Genij. Trebamo nam chest. Još jedan. Šta hoćeš? Ne, napašit ćemo Iron Golem. Nisi trebalo da uradim. Možda da pobegnemo ovdje. Ako dođe. Ovo ćemo da uzmemo. Žao mi je, ali to je sad moje. Cijelo selo je sad moje. A ja sam sad kralj sela. Da. Niko od vas nije. Vi ste nubovi. Cijelo selo je sad moje. Ne još. Ha. Da, ovdje ćemo uzmemo ovo. To. Odmah imamo ovo. Odmah. A serijal nije počeo. Mislim, počeo serijal. Ovo će da mu bude novas, ovo će da mu bude serijal. Dok ne obijemo Ender Dragona. Idemo da lootujemo što više kuće možemo. Mislim, imamo ovdje zalihe. Ovo prazno. Nema ništa. Tamo, ono nam treba. Vidim da ga ne koristiš, da ga ne znaš koristiti. Tako da ću ga uzeti za mene. Ovo mi treba, ovo je brza pećnica. Brza peć. To je moj sad. Vidite kako sam se obogatio, tek sam hranili. Životinje su u izobilju. Bukvalno ih ima svuda. Seljaci rade za mene sad. Ja sam glavni, uvijek ćemo imati hrane. Imamo i mačke. Pobežim. Ovo je naša kuća. Da. Ovo ćemo da uništimo. Ovo ću ja da uništim. Muahahaha. Minecraft logika. Ne sluši se kuća, a sve sam porušio. Ponekad stvarno volim Minecraft logiku. I da i ovo nam treba da zakrpimo. To je to. Sad idemo kuću ispod. Da napravimo podrum. Ovako ćemo. Javim se kad napravim podrum. Evo nas opet, ljudi. Znači da vam pokažem kakav je podrum. Ako očekujete nešto dobro, ne radujte se prerano. Ja sam napravio samo ovaj mali podrum da bi imao mjesta, tako da sve odzijamo. Tada imamo ovo, ovo, što tako da, ne znam kako radi. Napravit ćemo, sad idem da uzem kamen i da napravim lever. Treba mi jedan kamen, dva. Neću uzimati odavde da me podsjeća na crkvu. Treba mi malo stona. Da napravim lever. I napravit ćemo lever jer mi stalno seljaci ulaze u kuću. Ne mogu da živim ih, tako da ćemo napraviti lever. A izlazi iz kuće. Ne, gotovo. Ajde napolje. Napolje, besno. Žao mi kad ih ubijemo su mnogo dosadni. Ipak oni nisu stvarno. Tako. Jes. Da, tako. I mislim da seljaci ne mogu da ovo otvore. Da, seljaci ne mogu ovo da. A sad mi imam drugi problem. Treba će mi samo jedan lever, da ne mogu da mi uđu. Ako će valjda raditi. Ovo tu mi ne treba više. Ni ovo. Krevet ćemo da postavimo ovdje, normalno opet. Vidite, tu držim stvari. Ovo je mala bazica. Treba će mi, inače, pošto ne znam da će se da radi sad.
da li seljaci mogu da uopšte uđu ovdje. Mislim da neće više ulaziti. Tako. To je to ljudi. Vidimo se u sljedećoj epizodi i pozdrav, čao!